Je li izlaziš negdje, šta radiš? Da. Gde? Svuda. Stvarno? Da. Ej. Ej, hvala veverice. Tu gde se to... Idem na bodybuilding takmičenje. Ne, stvarno. Više sam smrušao. Da. 7 kila. Stvarno? Da. Ali treniraš? Treniram. Znam. Da. Joj. E, si kupio auto neki, čuo ne. Sam. Neko mi je rekao da si kupio Mercedes. Mercedes. Pa Davidov. Ne vero, pripusti. Da. Pusti se. Ej, veći. Kako si? Dobro. Ti teško? Pa, da. Mislim, teško mi je kad legnem da spavim. Preko dana ja sam zanimljena. Oj. Oj. Volim te. Volim te, najviše. I nemoj da budeš tužna. Nisam tužna. Ni da budeš tužna, ni da budeš neraspoložena. Kako neraspoložena? Uopšte, znači sve što radiš, radi kako treba. Pa šta loše radim? Ništa radiš to. Ozbilj. Pa nisam... Ne znam. Ja sam majke, baš mi drago. Slobodno i nemoj da se bojiš da ulaziš u raspravu nikom. Pa zato znači, što... Znači, ne čuti, raspravljaj se, ne plaši se za mene, meni niko na polju ne može ništa ni da preti, ni ti bilo što. Ne plašim se, pročinem je on. Ne plašim se ja za tebe, nego... A, to, si se, a, odmah te ekoptom. Šorc da nosiš kad spavaš. Da. Majica duga za spavanje. Da. U ovome sad paš u ovom kombinezonu. Ne mogu vrati. Ma, mora za spavanje. Šta sam tela da ti kažem? Ne plašim se, nego su ljudi nenormalni, ne može niko ništa da im kaže, svi će da se biju. Nema veze, ti svoje priče samo. Pa ne mogu da ja ne ima da me prebiju. Ko da te prebiju, pusti ih, majke ti. Znači, svaka ti čast, odlično si. Volim da te slušam, kad imaš izlaganje, slušam sebe tvoje izlaganje. Majke! Majke mi kaže, bravo, malo ponosan sam. Znaš šta radim? Šta radim? Snimam sa tvojim telefonom, imam folder ovako jedan, napravio sam album. I snimam svaki dan kad mi fališ. I to zastavljam, da budeš gledala šta sam sve radio, dok ti nije bila. Stvarno? Majke mi. Nedelja mi u reality. Da! Znaš, da, da, pričam da se... Znaš što, ako sad je nedelja... Namikla sam da jedemo pile i ovaj, da jedemo pile, da, ne znam, pijemo kafu, sok, neki nešto. Ne dam nikom ništa, svi mi kradu svoje. Zna, vidi, evo ti stigu ti sve ovo da se zaštiti. Znači, slobodno, upusti se i nemoj da se plašeš ničega i nikog. Ne plašim se. I da te ne vjeruš što ti neko krade stvari, hranu, bilo šta. Malo bolje to štekaju, rekao sam ti kako. Nemam, gde, negde god da sam stavila svi mi svi. Gde, ja ne bitno. Kaži mi, šta radiš još? Ništa, treniram. Ti vidiš šta ja radim, ja ne vidim šta ti radiš. Da, treniram. Ješte mi čudno šta te vidim. Putovo s Davidom. Čuo sam, jesi bio na Zanzibaru? Ne, to ćemo ići tek posle nove godine. O Budvi? Da, bio sam u Čanju. Tri dana. Da, Čanju za se, majke mi. Išao u Čanj, prošli smo, išli u Sarajevo kod familije od učesnika jednog i išli odmah u Srbiju. I tako? Što si bio tamo? Sotiv da jedemo. Išli u Mostar, kod nekih takvih prijatelja. Oj, Bože! Bio sam u Mađarskoj, Austriji. Aha, stvarno? Da. Šta se radio tamo? Pa ništa, kupao bom šivače da prodajem. Nej. Zdravo, Dejane, i tebi. Zdravo, drvence, Boga mi, mi se nećemo dobro nikom dobiti. Dobro mi došao u vrt. Bolje te našao, hvala ti puno. Drago mi je što vas vidim ovako srećne i zaljubljene. Hvala ti, drvo. Hvala što si me pozvao i što si mi dao priliku da dođem. Malo da je zakopčam. Čekaj. I znate da ja uvek glasam za ljubav. Da. Znamo. Ali sada je, nažalost, vreme da se rastanete. Dobro, drvence. Dobro, drvo. Hvala ti što si dopustio da dođe deki. Hvala ti puno, puno, puno. Ti znaš da ja tebi isto volim. Volim. Ču doći. Ču doći.
Nemoj da razmišljam o tome. Nemoj da razmišljam. Nemoj da razmišljam. Zato što mi je mnogo desno, ne mogu desno zeti od neke majke mi. Ne, majke mi ti razmišljam. Znaš što sam smršala? Sam. Nikom mače ne uhranjila pored kontene. Ti si moja ljubavna pesma, moja prva pesma. Mogu samo da ti kažem? Možeš. Majke, ne, sad stvarno ti kažem. Možeš. Ne mogu da desno zeti da budem sama. Onda bi se. Znam. Ali molim. Ođi. Ući. Da. Molim. On sutra će. Ne. Od sutra će odva dete što je. Ne, stvarno ti kažem. Mogu mi je teško. Znam. Ali izbori se. Ajde. Ma ne, nego teško mi je bez tebe. Znam. Nije meni teško ništa. Izdrži. Ne znam ništa. Znaš da ja sam u ovom prostoru uvijek. Svi su ti dobro kući. Svi te pozdravljaju, i moji, i tvoji. Pozdravi. I od 1 do 25, i Aida, i Irena. I... Dobro, pozdravi ti. Basile! Mogu da ti kažem nešto? Ti si najlepši na svetu. I znaš šta, imaš... Ajde, ti jednu gumicu. Uzmi. Ovej... Znaš šta sam... Shvatila. Šta si shvatila? Ovde su ljudi... Ti si tako posebno stvorenje. Majke mi moja, ti si baš poseban. Jeste životan. Fališ. Ti meni. Spavam sa sobom jer bez sobe ne mogu da zastavim, znaš? Ja, stvarno, ti da nekako sam i ne mogu da spavam bez nje. Čekaj, stavio sam da glasaju na Instagramu da li su ova ličina tebi, svi su glasaju da su ova ličina tebi. Jej! Ja, da. Da. Ulicu su me te. Da. Wow. Majke, svaka ti čast. Imaš neku mačku? Imaš, evo je mačka. Evo je mačka. Ajde. Do sada si, znači, glavu gore, nikad dole. Nemoj da te bilo ko sputava, nikom se ne izvinjavaš. Budi jaka kao što jesi. Jesam, i ti budi dobar. Pozdravi Uroša, Miću, Mikija i Milicu. Dobar. Ajde, sam. Ajmo, čao. Volim te. Ajde. Ćao. Pozdravi sve. Pozdravi brata, pozdravi moju mamu i sve. Vi tvoje i... Ok, volim te. Ok, i ja tebe. Ok. Samo da znaš da sam počela s Milicom da radim dobar fac. Svaka čast. Volim ti. I ja tebe. Ajde, glavu gore. A, nadam se da ću to uskoro videti. Pun gas. Okej, ja se nadam da ću to uskoro videti. Okej. Okej, daj mi nešto. Pozdrav sve sa kojima si dobro. Nemam što drugo da ti dam. Okej, ću ti dam mu jednu čarapu. Da. Okej, drži moju čarapu. Okej, hvala. Ćao. Volim ti. Ćao. Ajde. Ćao. Ćao. Ajde, usta. Jebem ti usta. Ajde, čao. Ej! Ej. Volim te. Volim te. Yeah.